Ćao drugari, pozdrav svima I dobrodošli u još jedan novi video. Nalazimo se u Alanji, u Turskoj. Došli smo na odmor ovde, tako da ću već standardno po običaju kada odemo negde sa strane, čisto da bi bio I malo drugačiji kontent I da bude neka malo novina na kanalu. Kroz neki vlog probati da vama dočaram celokupnu atmosferu, bit će malo treninga, malo da vidite kakva je atmosfera ovde, klopa I tako dalje. Da se vidimo. Što se tiče restorana, otprilike izgleda ovako. Mi smo već došli pred sam kraj, pa je malo manje gužve. Ovde ono, standardno, tipa pirinač, krompir I tako to. Dok je recimo ovamo skroz dole, bude neka riba, neki roštilj, nešto na tu formu. Dalje, što se tiče unutrašnjeg dela, dosta velik izbor salata, I tako svega, ali ovo mi je bukvalno mnogo fina stvar koja postoji, ovo je bukvalno, evo kao što vidite, diet buffet. I evo recimo imate ovde piletinu koja je samo kuvana na vodi I na primjer dosta zanimljiva stvar, tačno znači ispod svake namirnice recimo imate kalorijsku vrednost, što je baš fina stvar. Dalje veliki izbor voća, ima I dosta salata. Tako da baš može da se iskombinuje po prilično dobar obrok. I evo ovako otprilike izgleda finalna kombinacija, znači kuvana piletina sa krompir pireom I ovde imamo kombinaciju šargarepe I crvenog kupusa. S druge strane imamo ovde malo grejpa, jednu nektarinu I pomoranđu, s druge strane ovo je posle znači isto dezert, sveže jagode, tako da super, ovo sam se baš za jagode prijatno iznenadio kad sam video, tako da odličan obrok. Odmor ne bi bio odmor da ja ne odradim trening, ali tako? Šalu na stranu, bio sam do teretane I bacio sam pogled, fina oprema, dosta solidno s obzirom na to koliko su generalno teretane slabo opremljene u bilo kojoj hotelskoj varijanti. Tako da idem ja lagano na jedan leg day, da vidimo kakva je situacija. Planiram da se nešto previše ne štedim, da trening bude onako uobičajen kao što inače radim kao kada sam u Nišu, kada imam neki regularni setup. Tako da čim stignem ja ću onako da vas sprovedem čisto kroz teretanu da vidite kakva je situacija, šta ima od opreme I tako dalje. I mislim da ću moći 90% stvari da odradim manje više u istom maniru kao kad sam kući. To je to. Evo stižem u teretanu, što se tiče opreme, ovo je leg press, onda idemo dalje, kosi bench, dobro to ćemo već kad radim gornji del tela, čekaj da vidimo šta ovde još ima, ovo je chest press, ovo su joj mislim kao neka mimika techno gyma, ne vidim tačno da piše neki ergoline. Ali dosta su slični kao one koje imam I baš u teretani, techno gym. Tako da bučice dosta fino, baš sam to vidio malo pre do 30 kg, tako da skroz ok. Stek ceo za lat povlačenje, ovamo je s druge strane, ovamo je low cable row I tako dalje. Smith mašina, ovo je ujedno I stalak za čučanj. Cross mašina I ovamo je kombinacija. Kombinacija kao neke vrste leg presa I leg curla, ovo prvi put vidim u životu, znači faktički može da se radi I jedna I druga vežba, evo vidite leg extension kroz leg curl, znači to ćemo vidimo na što će to da liči, ali mislim da će da bude skroz ok, eto to je to. I evo nas na treningu preko voiceovera I kao što rekoh malo pre, trening sam uspeo da odradim poprilično dobro, manje više sam odradio sve kao što bih uradio inače kada imam regularne uslove, jedino što nisam imao aduktore, to je bio da kažem jedini ograničavajući faktor, ali nije previše strašno uopšte, tako da I onako zadnju ložu aduktora uglavnom radim kao pripremu pred RDL, tako da mi to dođe poprilično dobar način
introdukcije za sam trening, tako da kažem, opet nije toliko veliki problem, bilo bi mnogo strašnije što se kaže da nisam imao neke druge sprave, na primjer, tako da ili bučice, na primjer, da nisu bile tu, tako da super je ovo ispalo. Ova nožna fleksija malo je nezgodna, ok, znači nije toliko loše, ali čim su kombinovane sprave, uglavnom to bude malo nezgodno iz prostog razloga, jednostavno ta neka specifikacija je ključna stvar i kada vi imate spravo koja je predviđena, se radi samo jedna stvar na njoj, uglavnom bude bolje. Eto, to je moje neko skromno iskustvo. Znači, kao što rekoh, pre toga išao, pre RDL-a je išao taj predzamor i onda nakon toga RDL. Ovde u ovom predelu je bilo nešto malo mokro oko poda i onda nisam mogao da budem bos i onda zbog toga sam u patikama i tek sam tad opet izvalio, podsjetio sam se da kažem u neku ruku koliko je bolje kada si bos, kad radiš ovakve vežbe gde je ta stabilnost nogu, odnosno stopala, jako bitna stvar i ovo meni baš onako otvori oči što se kaže i uvek predlažem svima koji imaju možda eventualno i problema i kojima je ili mobilnost kočnog zglobe ili tako nešto problem, da se uvek radi tako što ćete biti bosi. Tako da, eto, to je baš onako značilo dosta, ali kažem, tačno možete da vidite, pošto su ovi mekani džonovi, kako se stopalo bukvalno pomera napred-nazad, a to uopšte ne možete da primetite dok radite samu vežbu. Onda nakon toga smo išli na standardni iskorak koji sam uradio sa bučicama koje imam kao kod mene kući, znači 27,5 kg, što je bilo skroz super, tako da su sve serije odrađene apsolutno regularno i bilo je poprilično teško jer je vlažnost vazduha velika i onda je i temperatura bila malo haotična, ali skroz ok. Nakon toga čučen na Smithovoj mašini. Smithova je za divno čudo bila skroz ok i jedino što je malo nezgodno zato što ima ovu putanju koja nije skroz vertikalna nego je malo onako nakrivljena na stranu i to je malo, da kažem, čudno, jednostavno sve je to do nekli stvar navike, ali je bilo poprilično ok. Nakon toga sam završio sa nožnom ekstenzijom. Kao što rekoh malo pre, kažem, dok se cela ta postavka sredi bude poprilično nezgodno, ali generalno kažem opet nije loše, tako da sam dosta zadovoljan kako je prošao ovaj trening i bilo je baš dobro. Evo za kraj neka provera, mini provera forme, jer je stvarno osvetljenje bilo brutalno, jednostavno vas povuče da uradite neki pozing. Eto i to je to, tu je trening gotov. Ovo je doručak, znači 4 cela jaja, odavde ću da uzmem 3 belanca, imamo malo mladog sira, oko, pa možda ima 200 grama otprilike i malo salate, to je to. Kratak update, idemo lagano na neku klopu na večeru i onda idemo do nekog bara ovde u blizini da sedemo da ispratimo finale Lige šampiona, Manchester City protiv Intera, naravno mora se isprati. Kontam da će Manchester City onako rutinski to da reši u svoju korist nekih 3-1, 4-1, baš mi je bilo zanimljivo da dam neku svoju prognozu pre nego što počne meč. Tako da vidjet ćemo šta će biti.